Nemamo neko udruženje, sakupili smo se ja, brat i uža familija i par kolega sa posla. Danas spremamo jagnjetinu pod sačem, po tradicionalnom receptu. Sama priprema, kopanje rupe, prvo odgovarajuće, zavisi od veličine sača i svega toga. Kada se iskopa rupa, treba malo više žara da se lepo napuni. Kada se lepo to napuni, onda taj žar izvadi se sa strane, sve se stavi. Stavlja se sač, jagnje, vraća se žar od ozgo i posle čekamo se ispeći jedno dva sata.